Video sam i upoznao sam ovde u Čikagu veliki broj naših ljudi. Ljudi koji su profesionalci u svojim oblastima i koji se ovde bave širokom lepezom poslova. Od kamionskog prevoza, preko transporta robe kamionom, zatim takozvanog trakinga, pa sve do špedicije kamionima i generalno bave se kamionima. I naravno, da ne zaboravim, prevozom robe kamionom. Je tako, Vlado? Ali, ne rade za džabe. Svi ti vredni ljudi provode sate i provode dane za sedištem svoga kamiona, prelaze kilometre i milje. Ne rade za džabe. Ne rade za džabe. Zahvaljujući tako dugom sedenju dobiju i šuljeve, dobiju i proširene vene. Pa malo li je? Malo li je? Ja nisam doktor, ali mogu da posavjetujem. Svi koji sedite toliko dugo, ustanite malo, prošetajte, makar jednom nedeljno. Zbog vas. Šetnje su uzele maha i u Srbiji. Šeta se. Ljudi su prosto odlučili da preduzmu nešto za zdravlje svoje i zdravlje svoje dece, za buduća pokolenja. I šetaju. Te zdravstvene šetnje kod nas se zovu 1 od 5 miliona. Tako je. A ovde u Čikagu to će se zvati naravno 1 od 5 kamiona.